našu opštinu, jer 24% akcija grad ima u ovoj firmi. Nadamo se sprečavamo šta je sve da bi shvatili direktori i država svi da treba ovo predeći da izađe na površinu. U rukovodstvu izlaz vidi u Fondu za razvoj koji bi možda mogao da obezbedi sredstva za pomoć autosaobraćaju. Ono što nas očekuje, to je rešenje socijalnog programa i strateški partner, to znači generalno rešenje samosaobraćaja. Ukoliko do 26. septembra ne budu isplaćene preostale zarade, sindikati ukazuju na stupanje u štrajk. Zlatko Labović, Prva televizija. Gledate već, specijalno pripremljenim programom Prva televizija predstavila je sinoć u Prvažnu novu jesenju programsku šemu. Brojne zvanice uživale su u spektakularno osmišljenom nastupu Tine Tadije. Gostima se obratila i njeno kraljevsko visočanstvo Elizabeta II, a Nele Karajević bio je zadužen za najaktuelnije vesti. Sve ovo bio je deo performansa koji najavljuje kvalitetan sadržaj već od naredne nedelje. Najavljeni nastup Tine Turner svi prisutni su s nestrpljenjem očekivali. Ovaj performans bio je samo deo najave jednog od najvećih svetskih show formata, ali je pokazao ozbiljnu ambiciju televizije da uvek bude drugačija. Ovaj naš posao je mnogo lep. Zato što je jedna priča bez kraja koju trčimo oko sata, 365 dana u godini i omogućava nam da proživimo jedno unikatno iskustvo i hvala vam što ste deo ovoga.